Adrija me. A čiji je to medij? A kurir? Kurir, evo, hvala. Ajde da poboljšate stanje novinarstva. Čekaj, hvala. Zdravo. Ajde, hvala vam puno. Hvala vam. Pravoslavni kurir. Da, hvala. Za kurir pravoslavni. Dođi Mila, izvoli. Hoćeš sokić? Uzmi sokić. Stidi se. Lina. Lina. Svi to objavljaju govore neko mi. Uživa. Hoćeš ti da daš ovoj devojčici? Ima jedna stepa, idi sa kojima. Evo i sedmica. Ne, mislim da je dovoljno. Svima. Hoće vi uzeti? Ima li tamo još nekoga? Hvala. Hvala.